Haco, reci nam šta praviš danas? Pravim palačinke sa ragi, brašnom i cimetom i namaz od kokosa i banana. Hoću da. Prošli put si ti popio, tako da je sad na mene red. Otvorim usta. Izgleda kao majmun, ima oči i usta, uvek se kokos otvara na ustima. Da, znači kokos ima tri rupice i jedna od njih je ona mekana kroz koju se buši rupica da bi mogao da se popije sok. A sok, u principu kada kokos padne sam sa drveta, ima neko vreme pre nego što će da se stvrdne. Ako se ubere svež, neki avion prolazi, ako se ubere svež, ako se skine sa palme, onda može da stoji duže napolju. Ali ovako ako padne, znači da već prezreo i treba ga što pre popiti. Sad ću da popijem. Ču bacijati meda. Hoću. Kažem samo med, da vidimo ovo indijski med.
Nisarga kurg hani agmrk. Da vidimo da li bolji od meda iz Srbije. Nije. Ja mislim da tu dodaju šećera. Mnogo je ređi med, treba da bude gušći. Ali trebalo bi da je šumski med, piše da je šumski med, čini mi se. Ne znam, nisam stručnik. Šta je tu je? Šta je tu, jebi ga? To je to, jel da smesa gotova? Da. Znači, tri jaja i brašno, koliko je to, koliko palačinka od prilike izađe? Desetak, desetak od prilike. Samo treba da ljudi znaju da to nije obično brašno, to je rag i brašno, o tome ćemo pričati malo kasnije. O toj biljci koja se koristi u Indiji, a mogla bi da se koristi svugde, pošto je jako laka za uzgajanje i veoma otporna. Koliko sam čitao, ragi je mnogo bogatiji proteinima nego ova druga brašna koja se koriste. I brzo zasiti, dovoljne su 2-3 palačinke, dok običnih palačinke recimo mogu da pojedem pa recimo, ne znam, 7, 8 do 10, a ovde 3, 4 i dovoljno. Šta je to, cimet? Cimet. Palmino suvo lišće se koristi za paljenje. Bukne. I onda se pali ljuska. Evo je vatrica. To tučani kako zove? Šta? Tigan? Da. Čeličnik.